Moj današnji gost je frontman grupe Crni cerak Seksi sirotinja. Od underground grupe do grupe koju svi prepoznaju na Balkanu. Šta ima novo kod njih, saznaćete u trendingu. Moj današnji gost je, kako bih rekla, Seksi sirotinja. Sam dobro rekla, jesam. Frontman grupe Crni cerak. Zdravo, ljudi, ja sam Seksi, član grupe Crni cerak, a vi gledate Imperija TV. Hvala, bolje te naše. Reci mi, kako je Relja postao Seksi? A u stvari, to je neki nadimak koji mi se vuče još od kad smo bili klinci, ali... Po... Zanima kako, majke ti kako. Od Reksi Seksi ostalo samo Seksi, ali to je bilo dok smo bili djece i onda je taj nadimak godinama počeo u stvari da dobio smisao. A sirotinja? A to je bilo sprdnje jer sam pravio Instagram, teo sam se nazovem baš zbog Seksi. Seksi senjorita i nije moglo bilo zaključano i ostavio Seksi sirotinja i u stvari od kad sam napravio Instagram stoji mi Seksi sirotinja. I rekao sam, teo sam prvo da menjam na 50.000 pratioca, to je dok je bilo 10.000, onda kad sam video koliko se to brzo dešava, rekao sam da neću, nego čekam jedno 100-200.000 i onda ću da Seksi životinja pažem ili Seksi luksuri ili tako nešto. Reci mi koliko ti odskočilo, za kratko vreme odskočili pratioci na Instagramu? Od kad smo ja i Lacku snimili Hani, to je bio avgust, eto od avgusta do danas sam dobio, ja mislim, preko 40.000 pratica. O Lacku ćemo kasnije. Ajmo prvo da ispričamo kako je došlo do toga, kako je uopšte nastao Crni cerak? Pa mislim, ideja kao ideja, Crni cerak, to je nešto što mi koristimo u kraju kao neka naša interna fora već dugo unazad i mislim imala je skroz neko drugo značenje. A to je u stvari da smo mi decu koja su pravila probleme, mi kao pošto znamo svi čime se Crna reka bavi, onda smo mi kao bili Crni cerak, mi od toga odvlačimo, ne damo i ostalo i tako u stvari, zapravo nastao pojam Crni cerak. A u muzici, nekoj pesmi sam ja to pomenuo Crni cerak i mnogo nam se svidelo kako to u stvari zvuči u pesmi i onda smo rešili da to koristimo stalno i na kraju smo došli do toga da nam se u stvari tako zove cijela ta... Nije to ni grupa, nismo mi od početka htjeli da mi budemo grupa, nego to je cijela neka priča koja je iza nas. I u stvari Crna cerak. Zanimljivo, kad smo pričali malo pre, sam ti rekla kao, kako možeš da ne voziš auto, mislim, ono, živiš na ceraku, milion para, ono, ne znam koliko love ćeš dati da bi trošio na taksi i sve, ti si mi rekao, ali ja ne izlazim sa ceraka. Ali jeste, ali ja samo imam sve što mislim, ja sam skroman čovjek, meni puno ne treba, ja na ceraku imam sve što meni treba, osim eto studija, za studio mora da idem do grada i kad su nastupi mora da idem, ali inače ovako stvarno izbjegam da se krećem tako i po javnim mjestima i negde ono po gradu, ne znam, nijak gde sve. Uglavnom se trudim da to bude na Čukarici. S kim god da se viđe. Zašto? Koji je razlog? A ne ja znam, nekako se ne pogotovo ovako od kad su krenuli ljudi da mi prepoznaju i sve kako mi na početku to malo imponovalo dok mi u stvari zapravo nismo bili toliko poznati pa me neko negde prepozna, tad mi je bilo uprepozno me, a sad već kad stvarno gde na primjer odem u tržni centar mlađa populacija ili u centru grada ili svi će da se, a nije nekako ko ranije kad sam bio mali, kad se ono vidim na ulici Ajsni Grutina, sigurno mu ne pritrčim, gde si brate, ajmo oni sad svi mene imaju na Instagramu, zovu na video pozive i ostale gluposti, šta mi treba da mi tu po ulici zaskaču djeca, ja mislim, ružno zvuči, ali im umeju i oni da budu mnogo neprijatni. I onda ja kad nije nastup ili tako neki događaj da ja ono volim da idem i sa njima i da se slikam i popričam i sve, ne volim tu u svakodnevnom životu i onda mi je najbolje tamo gde me znaju ceo život. Sad reci mi kako izgleda taj život na ceraku i taj, kako bi ga nazvala, geto? Pa mislim, ne, ono što bi ja mogao da kažem kako izgleda, to u stvari je jedno veliko zajedničko podržavanje i poguravanje. Znači, to bukvalno izgleda tako da ja danas nemam dinara, ali moj drugar pored mene ima 100 evra i jedemo i ja i on i moja keva i moj burazer, dok sutra on, na primjer, neće da ima dinara, a ja ću imam 200 evra, pa ćemo danas da potrošimo nas dvojice zajedno tih 200 evra. I tako se samo smenjuju krug, pomažemo se, guramo se ko kako može, ko kako zna. Tako da, to je ono što smo naučili još dok smo bili mladi i zato i mislim da smo ostali da se, ono, mnogo mojih drugova koje sam ja imao još iz detinjstva, mi smo i dalje se družimo i dalje se držimo, baš zato što smo tako odgajani u stvari i tako razmišljamo ceo život. Koje su pozitivne strane, koje su negativne? Pa, o njima pričamo u pesmama, a ako se, mislim, one realno jesu negativne, to što smo ih mi objasnili da su one pozitivne ili što su oni nama možda bile pozitivne dok smo mi bili mlađi, to je drugo, to su realno sve negativne stvari, one se nalaze u svakom kraju, samo je naš nekako, ne znam, mi smo ga tako opisali, pa je ljudima to intrigantno, malo sve to izgleda, zvuči, pa onda oni, ali manje više isto je kod nas kao i bilo kom drugom kraju, to se razlikuje.
Pa da, razlikuje se, na primjer, ima mentalitet ljudi kao u nekom kraju je malo više zastupljenije nasilje i ulične tuče, nego što kod nas je, na primjer, zastupljeno da nas 10 navrće jednog druga, pa onda drugih 10 navrće drugog druga. I tako se po ceo dan, mi ceo život, kad meni kaže Ćale, nećeš imati o čemu priča sa svojim drugarima, sve ste priče ispričali. Pa mi se navrćemo po ceo dan, jedan, drugog, trećeg, samo. Nešto dešava, nikada nije dosadno. Da. Koliko god je bilo sve u stvari monotono, u stvari zapravo uopšte nije. Sad pričali smo malo pre, da ste pitala da li smeš i koliko smeš da pričaš o svom, sad glupo zvuči, pređašnjem životu, ima 24 godine, znači zvuči do bola glupo, ali ti imaš jednu svoju, kako bih nazvala, crnu stranu. Kako je ta crna strana izgledala? A pa dobro, nije baš ona bila ni toliko, mislim, crna. Ja sam je skapirao da kao da je meni to u stvari donelo dobro. Mislim, ja verujem da svaka situacija u životu je na način na koji je ti skapiraš. Da li će ona da ti donese dobro ili će ona tebi da donese loše. Meni je ova donela dobro. Kako je zatvor tebi dobro doneo zapravo? Pa ja, no, za početak ugojio sam se prvi put bio u životu, pa ja znam, izgleda smešno, ali ja sam imao 58 kila pre nego što sam uhapšen, da, i izašao sam sa 74, sad sam izgubio i 5-6 kila. Vežbao si ili neko dobro kuvao? Da, treniram i dobro kuvaju, boga mi, tamo, da, i treniram, sad sam u stvari prvi put počeo aktivno treniram u životu i sad, evo, sad prestao sam, od tad, kad sam izašao, sam trenirao sve vreme do pre nekih, možda mesec i po dva, tad me sve stiglo, ne mogu i umor i nastupi se na svaki vikend i snima se svašta, sad idem po emisijama svakom, mene sve to iscrpi, nisam navikao na to, samo odjednom krenulo se dešava i onda nemam više ni snage ni vremena, ali sad ću se vratiti opet. Rekao si mi malo pre da si 6 mjeseci bio tamo, kako je izgledalo to uopšte? Pa mislim, ja sam imao sreće. Stvarno, prvo mi reci zašto si završio tamo, pa onda kako je izgledalo? Da, pa ja sam završio, sam tamo bio za nego, evo sad u stvari kad je sve to gotovo, kad sam konačno dobio oslobađajuću, sad mogu da pričam o tome. Završio sam tamo za nekih 100 grama vutrena kojih u stvari niti je bio moj DNK, niti je bio moj otisak, niti je bilo šta, ali sam ja u tom trenutku bio najosuđivaniji među nama i plus sam bio na izdržavanju na nogice bez elektronskog nadzora, a krenuo sam, tad je bio policijski čas, krenuo sam u neko selo za vikend, pa ću se vratim kao u ponedelj i nagazili su me kad sam krenuo ka tom selu. I pošto je nas bilo više u kolima, ja sam po papirima bio najgori od svih nas, ja sam prvi, ono, automatski idem u CZ, još jedan drugar je bio sam. I na kraju je sve to spalo na trećeg druga koji sad, evo, tamo već 2-3 mjeseca izaći će uskoro. Tako da smo svi manje više ispalo na kraju da smo sva trojica bili otprilike isto vreme. Tako da smo robiju podelili bratski, kao ono što sam ti malo pre pričao. Mi se svi međusobno guramo i dopunjavamo je tako i sa onim. Onamo to isto uradio. Da, bebno, pa evo, čak i sad... Ti si nosio vutru, na to sam mislio. A ne, to ne, ja... Ja mislio da li bi opet za drugara, da li bi se to tako... To znam da bi. To sad, i sad kad mi se sve ovo dešava da je neka situacija da, na primjer, ću ja dobiti manju robiju nego neki moj drugar, bez obzira što meni ide karijera i sve, nesebično bi bilo, ja bi otišao to i uradio. Mislim, mi smo tako naučeni, tako i mora, tako ću ja svoju decu da vaspitam. Mislim, malo drugačije nego što si ti predstavljala. Ali o tim, kako se to kaže, da. Ali vutra i to završio si sa tim delom svog života. Mislim, ne treba ti sada, dobro zarađuješ, mislim. Pa da, pa mislim, sa svim tim ilegalnim radnjama sam, nemam više kontakta nikakvog. I trudim se, mislim, ne ljude, nego nekako cijelo to okruženje gde se dešava, više ne idem tek tako po kućama, ne idem tek tako po grupama ljudi, čuvam se s kim provodim vreme. Sad može me košta, jer pogotovo što ja mislim da smo mi možda malo i trnu oku, baš zbog stvari o kojima mi pričamo, koje su pritom istina, koje pritom znaju oni koji su nas za to jurili dok smo mi o njima repovali i nekom ćemo mi nekad stati na žulj, što bi on meni bez veze, ako ne mora, mogu ja da se čuvam i ovako mi odlično. Kad smo isto pričali, rekao si mi da u isto vrijeme kada ti je bio Rasta, kako ti je izgledalo, vjerojatno ste se združili tamo? Nismo bili na istom bloku, sreli smo se jednom, bili kod advokata, a Rasta je tamo bio zvezda, njega svi, ceo zatvor, kog god ga vidio, odmah se javlja Rasta i kad ga vidi na šetnji, svi na prozoru, deru se Rasta. Ovo je ozbiljan car da se ne može. Jest, ja ga gotivo upoznao sam ga skorije, baš je gotivac. A rekao si mi da ćete raditi nešto sada zajedno? Da, pjesmu smo završili i sad treba uskoro da snimimo, kad se njemu ovo sve, on reši svoje situacije, treba da snimimo spot. Tako da bit će to odlično. Treba da idemo i sa Alenom, treba nešto da radimo, tako da možda i taj spot bude izašao isto uskoro. Svi hoće da sarađuju sa vama? Da, ja mislim da je možda bilo u stvari dok nisu vidjeli prvog nekog ko je kontaktirao, jer mi smo nekako bili, važili smo za ljude do kojih je teško doći. Niko nije imao
naše kontakte, mi se ni sa kim nismo družili od ranije, se od repera i tako nekih ljudi iz tog sveta, baš niko nikako nije mogao da dođe do nas i prvi je Cobi nas iskopao i ja mislim... On je krivac u stvari za ovu vašu popularnost. On je glavni za sve to, da. I kako nas je on iskopao, ja mislim da su tad ljudi se malo onako i, znaš, da im je lakše, da ne plaše se toliko. Mislim, ne znam, ja na primjer pretpostavljam da je ljudima malo, zašto bi neko bilo ko nas, ako ne zna da ćemo mi kažemo, ajde, kapiraš, teraj se ili nešto slično. Mada, nema, evo sad ovi svi što su ove saradnje koje nam se spremaju u narednom nekom skorijem periodu, to će bude bomba. Kad je krenula cijela ta popularnost, ko je pružio najveću podršku vama od ovih poznatih ličnosti? Pa svakako Cobi Rexona su nam najviše oni savjeta dali svega, zato što su oni od manje više kad smo mi krenuli da postajemo popularni, oni su tu i zna su oni sve vreme. Ali ne, isto, na primjer, ja se dosta čujem sa Mersadom. On mi je, koliko mi on savjeta dao, samo preko telefona i ostalo, on je baš legenda. Naprimjer, Dems nas podržava, Dems nam isto. Pozdravljamo ih ovim putem puno, baš. Sve. I sa Rimskim i Koronom smo skoro isto zaseli i oni su, i meni se mnogo sviđa kod svih ljudi tih koji su iz tog sveta, koji su uspeli, napravili, ostavili za sebe, imaju love. Svi skompleksirani, dalje su tu, bro. I hoće da nam daju savjete i hoće da mi ne moramo da pravimo njihove greške da bi sami shvatili, nego da prečicom stignemo do onda. I meni se to baš sviđa kod svih, a to svi ti ljudi koji su uspeli, a nijedno nisu naletao do sad na nekog da je uspeo i da je iskompleksirao. I sad, jel dolaze, s obzirom da ste postali toliko popularni, jel nailazite na tračeve? Neki neistine priče koje kruže vama? Svaki treći, četvrti dan nas po neko prebije. Znači, na Novom Beogradu, pa na Zvezdari, pa Kaluđerica, pa Čukarička Padina, pa dobili smo batine gde smo stigli. Cinkaroš i Cerak, ma ja nisam u zatvoru zato što sam namestio. Ne znam šta je još bilo, ma milijardu tih nekih gluposti, da, sam ono slušao tako, čitam neko okači objavi, evo da sedim kući, oplačem malo šta da radim, pročitam ja, ali ništa ne obacim na svom tributu. Najveće popularnosti generalno stekli sa Južnim vetrom, ono je bilo ludilo. Da, ta pesma je najviše eksplodirala. Morski vas je baš onako pogurao. I on je jedan od ljudi koji je uz nas i koji su isto i cima i daje nam savjeti i hoće radi s nama i hoće da pogura i sa njim sad spremamo još projekata i to će baš da bude dobro. Znači 2022. je onako popunjeno, što bi se rekao. Pa da, evo ja već sad do leta, ja na primjer ne znam da li ću imati bukvalno ono 2-3 dana da zavežem odmora. Uvek će nešto biti da se negde radi, negde da se ide oko nečeg da se nešto, da. Reci mi, gde najviše nastupate, ovde u Srbiji ili vani? E, pa nismo mogli da nastupamo van do sad zato što sam ja imao zabranu izlaska iz zemlje i onda su me vraćali sa granice, pa su nastup u Makedoniji odradili Biba i Armani bez mene. Ali sad planiramo čim se meni, pošto eto kad u martu treba da mi krene, već u maju treba da mi bude gotova, čim se to završi idemo odmah. Gde god, šta god nam Dems nađe, znači okolina Srbije pa onda Evropa pravac. Ranije, pre nego što si postao ovoliko popularan, da li si putovao po svijetu? Pa i nisam, znači bio sam posljednji put na moru 2012. i posle toga sam sve išao na skijanja u Francusku, Italiju, a mislim što sam vidio F od Francuske na planinu. Dobro, i to je nešto. Ali jeste, svakako je bolje nego da se skija ovde, ali kad mi neko kaže gdje si bio, kao bio sam u Francuskoj, ono, znaš, bio na planini. Nisam bio realno u Francuskoj. Što bi volao da vidiš prvo? Ima nešto, neke zemlje, kaže, e, tu bi voleo da idem, tu bi voleo da jedem. U Amsterdam bi volao da idem. Baš se pitam zašto. Sljedeća bi bila Španija odmah. I pa ne znam da li bi ima nešto možda. Voleo bi to malo da vidim Francuska, ne znam, Monte Carlo i te ta ludila. To bi motivio da običem taj. Pršti onako luksuz od prilike. Da, malo. Da voleo bi, hoću da tako skupim negde pari da odem, da puknem sve, se vratim kući, da nemam dinara uopšte za sve što sam uštedeo, puknem tu i da krenem iz početka. Da, to ću da uradim sigurno. Molim te, mi reci šta ti roditelji kažu na sve. Generalno i na pređašnji život i na sad ovo, kakvi su oni po tom pitanju? Pa mislim, pređašnji život nisu mogli da podržavaju svakako, pa nisu mogli da podržavaju, oni su samo mogli da tu malo po malo gledaju kako da me odvuku, vrate ili šta god, i ja mislim da je ovako na kraju kako ispalo, da nije moglo bolje da ispadne, a za ovo sve, ne mogu šta mogu samo da me podržavaju, mislim, imali su i oni svoje, naravno, kao, veruj mi, ovo treba tako, i onda ja uradim i ne treba tako, nego treba kako sam ja rekao, ali sve u svemu, da, oni podržavaju sad ovo i baš oni oko toga i brinu i prate i sve šalju,
ostalo, da, da, baš, baš se oni oko toga. Keva sve prati, ono, odmah zna prva, kad sam izašao, u kojim novinama, da li je bila neka emisija, nešto, pa onda ona pošalje ćaletu, pa se šalju tetkama, babom, da, da, da. To je lepo, to je baš veli, imaš veliku porodicu. Jeste, jeste, a prvo mi je bilo, a to je, a viš kako je bilo na početku, znači, prvo je bilo, ja sam radio šta sam radio, ja se krijem, mislim, krijem se, ne znam komšiluk šta radim, porodica, ja glumim finog dečka, pa je onda sam krenuo kao da repujem, a repujem o stvarima koje sam do sad radio, i opet kako da tek tako meni zna ono, ne znam, Bakuta gde ja pričam u pesmi, ne znam, ono, droga policija. Ti zameraju to kao prema da pričaš o tim stvarima, kao ružno je. Ja, ali sam ja sačekao da ja prvo se desi sve ovo što se desilo i onda došao i njima, e vidite, ja repujem, to je ovo sve ovako izgleda, ubravo svaka čast, ja sam mogu pričam o čemu hoću u pesmama, mene niko ne može od njih do sad ni osadi, niti bilo što, jer ja sam to nešto uradio. Ti se sklonio što bi se rekao s ulice i počeo zarađuješ, oni su kao bože, hvala ti, najverovatnije. Da, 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 pa da, to je u suštini, mislim, to je meni nekako manje više poenta života, realno i jeste da ti kad si mali praviš gluposti, ali nešto iz toga naučiš, preneseš u život odraslih, da zapravo sve treba i da krene. Sad kad smo već kod porodice, za par minuta ćemo uvesti osobu koja je njemu jako bitna u životu, s kojom je napravio milione. Malo što sam rekla da ćeš nam se pridružiti, Lacko, reci mi kako došao, Lacku, ja ne mogu, ne, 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 sto puta me je ispravio, stvarno sram je bilo, reci mi kako je došlo da se radi. Došao sam na snimanje spota kod njih u kraj, on je zvao mene i moje društvo, došli smo na to snimanje spota, popili par pivana, kako to ide. Ne znam iz koja razloga mi je bila od Maje Berović ta pesma, ja rekao, aj snimamo Hani, Hani, zove me Armani, može, i posle par dana on otišao u studiju da snima nešto. I neki drugar ga snimao kako peva preko Majine pesme, to zove me Armani vamo tamo. Snimao ga je to drugar i to je isplivalo na TikTok, klinci poludeli sve, jel imaš ovu pesmu, ko ima ovo, šaljite celu, i mi kao otišli u studio, snimili to i ta pesma procuri dan posle toga i izbacimo je i sad ima 7 miliona. Ne mogu da verujem, za kratko vreme. A nema ni spot, nema ništa, da, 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 da. Znači pa ste ono potrefili što bi se reklo, zanima me kako nastaju vaše pesme. Iz alkohola, ja ne znam više kako bi, znači od piva i rakije, od toga nastaju. Ko je mešavina, zanima me alkohola? Nije mešavina. Nije, mešavina je, on sam je rakija, a ja sam pivo. Znači, to je dobitna kombinacija mešavine. Posle koliko rakije i piva nastaje pesma? Ali ja, to obično se desi ovako. Sedimo ja kod svoje kuće, on kod svoje kuće, igrom slučaja smo obojica zacirkani i onda samo nekom padne ideja na pametnim i glasovnu poruku jedne linije, automatski drugi već smišlja sledeću liniju i snima glasovnu poruku i tu se kreće vrišti i onda se dogovaramo oko pesme ko za Bora. Evo ti, za Bora Bora, ovaj, to je pa da. No, pesma koja treba da izlazi. To je pesma koja izlazi sutra. Znači, na verovatno Lacku kanal. Znači, evo, bukvalno ja sam stavio, slušao sam nešto tu pesmu na YouTube-u, stavio sam story, vraća me u rekreativnu Sokobanju 2005. godine. Lacku, hoćeš da odradimo remix i napisao ispod samo pare, pare, crni cerak, fula gang, i on napisao tipa nego šta nego hoću, ide priča, trošim evre dinare. I da, nastavio sam u samo liniju. Na storiju je u stvari nastala pesma, da. Rekao si ti sediš gajbi, piješ, ti sediš gajbi, piješ. Šta slušate dok sedite gajbi? Nas. Majke mi, evo. Pardon, ja znam neki Sinan Sakić, na primjer, ili ne znam. Evo ti ga, Sinan Sakić, znači ne, nije sporno, Sinan Sakić Čaban, ali ja sam snimao muziku svoju da bi ja slušao, zato što niko ne zna snimi to što ja znam. Čekaj, i usto piješ? Pa, hvala Bogu, što sam snimao za džabe. Da, isto pijem u Zlatsko, znači mi smo čak imali... imali smo čak i letos, ja i drugar period. Znači, dođe on kod mene kući kao pijemo kafu, važi, to je podne, popijemo mi kafu do pola jedan. I onda se ovako ispod oka gledamo koji će prvi da pusti Lacko, a i onda kao... Ajmo do prodavnice, kao kapiraš, idemo po pivo, da, tako nam je bilo celo leto, da, da, da. Mene zanima kakve vi dogodovštine imate, imate nešto ste rekli, o ja ovo neću u životu zaboraviti, šta nam se desi? Mislim, dobro ili loše, sve jedno? Svaki nastup. Si kao misla jednu, kao svaki nastup, pozdravno. Pa ne mogu sad da izdvojim nešto zašto si rekla? Kao ovo se sad desilo i nikad više. Ne, nešto što vam se desi što nikad nećete zaboraviti. Neke dogodovštine vaše koje imate zajednički. Ostavim da ih imate baš dosta. A da li šta kad se pola ne sjećam? Od naših zajedničkih dogodovština sutra se pola zaboravim. Nije, možda bi izdvojio jedino
kao što nikad neću zaboraviti naš prvi zajednički nastup, to je bilo u Barutani i tad je prvi put premijerno izvedena Hani, 19. ili 20. august, ne mogu se sjetiti. Da, tad smo premijerno izveli pesmu i svi su je znali na nastupu. Da, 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 to je bila procurela, da, i u stvari su svi znali na pamet, da, da, da. Eto, to neću zaboraviti, 500, 600 ljudi koliko je. Vidjet ćeš na snimku na pesmi Hani, na početku kaže molim se Dimitrija pomeri BMW-a, to je sa te Barutane, sa tog nastupa, da, to nikad neću zaboraviti. Zove me Armani, maje za manje kokain, zove ti barani, bare za lere povrati, ako ti se vari, vari ti na cele pani, ako pravi sam, za hajnike po glavi. Zove me Armani, mali kokain u glavi, kad ti se usi. Tu smo svi bili, svi, sve moje društvo, devojka, njegovi svi. Reci, kakav je osjećaj jednom i drugom kad stanete na scenu i vidite toliko klinaca koji vrište za vama? Pa dobro, ja sam to... Uvežbao sam se već. Ja sam to doživeo već, u redu je. Ne, nego ja sam imao nastupe ranije, ali oni su, njihov prvi nastup je bio ujedno i moj prvi toliki nastup. To jest naš zajednički. Da, ja sam ranije imao nastupe na nekim manjim splavima, a tamo vidio sam ja kako je kad ima publika. Interakcija s publikom i ostalo, on je to već znao, da, mi, nama bio stvarno... I kako je tebi bio osjećaj? Prvo pa muško, ja sam se odsekao, mislim, nisam se odsekao, nego zato što je bilo, mi smo htjeli, iskompleksirali smo se, hoćemo prvi nastup, sad će svi da vide koja priča, sad će repujemo 30 pesama, nećemo na playback, nego samo na matrice. I mi smo stvarno od 30 pesama, tipa 2-3 sa autotunom i možda još jedna za koju nismo mogli da nađemo samo matricu, nego smo imali MP3 verziju sa vokalima, je bila na playback. Sve ostalo smo, ovako sam repao, da, ba, a pritom smo vežbali možda 2-3 dana prije toga, svađali se, ja ne znam, svoje pesme, a ne tuće da podebljavam. Pa znaš koja ludilo je bilo? I na kraju smo objasnili nastup i pa onda sam rekao, boli me uvo, sad ću samo na playback i da repim do kraja života. Dokazao sam se mučiš, realno. Dokazao sam se prvi put i ja to više me ne zanima. Znači, Bora Bora je pesma koja sad treba da izađe, a nakon toga jeste napravili još neke pesme koje želite da izbacite zajedno? Treba kao neki EP da izbacimo, da ne baksuziramo sad, ali imamo tako... Bitno da imate u planu, to mi... Imamo u planu pesme, nećemo da otkrivamo dalje. Da, mislili smo bude onako malo raznovrsnije, jedna bude malo klubska, druga da bude malo ono više narodna, jedna da bude neki Chicago, ali da kao tenzija fazon, a ovo da bude neki... Nekog objasnio, moram. Ja rekao, neću otkrivamo dalje, oni se više redno. Nekog objasnio! A što se tebe tiče, ćeš ti imati neke duete, neku saradnju sa nekim drugim izvođačima? Hoću, naravno. Ja snimam sa svojim drugarom iz ekipe, iz Fulaganga sa Dizijem. Sa njim ono, često snimam pesme, ili solo, ili sa njim, i otkad smo se priključili s njima, evo imamo nastrojite zajedničku pesmu. To ti narodnjak, neko iz... Nije slučajno. Nije isključeno. Da, to uvek mora, posle izvesnog vremena mora neko snimiti. Da. Zavarili smo, nećemo da planiramo to. To je kad se skupimo jedan dan, ovo ćemo snimamo, to ćemo. Ajde, piši vamo tamo dva piva, piši liniju, vamo tamo, napiši se tekst, snimi se odmah i to se ne planira. Narodnjak. Zanima me, ili imate jedan i drugi nekog narodnjaka s kojim bi volili da sarađujete, na primjer? Hoćeš ti prvi. Da, šta ja slušam, ne znam, nabrojim pet narodnjaka. Misliš kao narodnjaka, baš od ove starije... Ne, hardcore, ali neko ko, mislim, je narodnjak, faktički, mislim. Ne znam, ne gotivim, gotivim da čujem to, ali ne bih se ja ubacio tamo gde mi nije mesto, znaš. Gotivim. Ne je ono kao fazon Mile Kitić i to? Nije mi sporno da snimim to, ali ne bih se ja mešao gde nije moj fah. Volim da čujem Mile Kitić, volim da čujem ovog i onog, ali... Ima svako. Ja bi se zamešao u te fahove, znači na pola jedan, samo što ne znam kada, ali ja bi pre sa nekom ženom, to kao prviš, ono neka, tipa ne znam, ono Goga Sekulić, fazan ili tako neka, bate, da je ono old school, a da bate, da, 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 Stanju Savić. S njom bi snimu, sigurno, s njom bi se tripujem, ona bi ušurila da smo, ono, mislim, po priči, kao što pesma da je zajednička. Ona je već radila sa... Da, da, pa da, ba da, zato, baš zato. Dobro, imate dosta planova, imate dosta ideja, znači pesma izlaši i Bora Bora, kada si mi rekao, sutra, prekosutra, nakon sutra? Da, izlazi u 3 popodne. Ništa, slušamo sutra pesmu u 3 popodne, bilo mi drago što ste bili moji gosti i družimo se uskoro, sad kad izbacite sve te pesme, opet moramo da se družimo. Družit ćemo se, najmoj, kad naučiš prezime pesmu. Lacku, lacku, okej, lacku. To je to. Ništa, hvala ti što si nazvala, vidimo se opet. Hvala puno svima koji ste gledali, ostanite uz Imperije TV, da je lijep.